Bavio bi se ja time do kraja, znate. Hteo sam vas da pitam. Jel želite da nastavim da radim ovo što kao radim, što glumim načelnika i do kada je potrebno da to radim za vas, gospodine direktore? Dobar dan, inspektore. Zdravo. Goran Beš. Goran Dragović. A šta tražiš ti ovdje? Treba nešto? Ja sam vaš novi kolega. Ti i ja imamo i neke druge važnije poslove, državne. Ako ovo rešiš, nemam ništa protiv.